Dobrodošli u učenje doktora Grigorija Grabovoja. Nastavljamo dalje da radimo našu temu znanja o duši i svesti. Dakle, radimo jedan produbljeni nivo da spoznamo više o našoj duši, o svesti, o mislima, osjećanjima, intelektu i kakve sve to veze ima sa nama, u nama i oko nas. Pre toga ću vam reći da imamo obuku koja se zove Usklađeno dejstvo duše i svesti. Mi je zovemo DIS i primenjujemo obuke novog tipa sa individualnim pristupom. Ovde je važno da idemo na razumevanje rezultata i napredak je vidan kad se ima pristup 1 prema 1. Dakle, ovih 10 dana idemo sa ovim kratkim klipovima svakodnevno koji se tiču duše i svesti i zašto čovek negde samog sebe koči, ne napreduje ka željenim rezultatima brže. Nekada su se seminari održavali tako što su se prevodili materijali, pa smo mi to onda odrađivali kao seminare i tako je u početku i moralo biti. Međutim, kako smo svi sazrevali, u sticanju novih znanja, u praksi, u upravljanju, tako se došlo do razumevanja, tako se došlo do načina kako ostvarivati brže rezultate i sada smo naravno u prilici da idemo na jako duboku spoznaju i praksom dolazimo do rezultata. Želim da vam objavim da dana 14. maja 2023. u 20 časova na ovom YouTube kanalu Večna mladost 1489999 će ići uživo kao mini seminar na temu usklađivanja dejstva duše i svesti. I bavit ćemo se dubljim razumevanjem sebe i svojih mogućnosti i zašto smo došli na ovaj svet i zašto nam se dešava sve ovo nemilo što vidimo oko sebe, pa i ovi događaji po školama kada se gube životi dece. Molim vas, obavestite što više vaših najmilijih prijatelja, poznanika da prisustvuju uživo 14.5.2023. jer zaista svi možemo zaštititi i sebe i svoje najmilije ako imamo ova duboka znanja jedinoga Boga. Tako ne samo da menjamo sebe, svest celokupnog našeg roda, već se menja i kolektivna svest. Dakle, promena na nivou kolektivna potiče prvenstveno od nas samih, jer mi svi zajedno činimo tu prosečnu kolektivnu svest. I zato je važno znanja prenositi, znanja imati, znanja razumeti i primeniti ih. Dakle, imamo danas naš sedmi deo koji se zove Ko organizuje vašu misao? Imate ovu sliku desno i nju smo već ponovili xy puta za one koji su novi na ovom YouTube kanalu. Još jednom ćemo reći, duša se nalazi u predelu naših grudi, u sredini grudi, u predelu srca i u duši se nalaze svi događaji celog svemira. Svaka misao, reč, delo, sve je tu. Kada duša želi da prenese programe razvoja, napretka, jednom čoveku to daje duhu. Duh je pokret i dinamika. Inače, duša je stvorila i duh, i svest, i telo čoveka, i duša nanovo stvara samu sebe razvojem. Dakle, duša se razvija. Kako se razvija? Najveći razvoj dobija kroz fizičko telo čoveka i zato je duši jako stalo da se neguje taj program koji je Bog u nas sve ugradio, a to je program uspeha. U čoveka nije ugrađeno da bude neuspešan, ni na jednom jedinom polju svog života. Ali ako se duša nalazi pod iluzionim ravnima, i to vekovima i hiljadima godina, i činjenica je da je to već tako, jer čovek je zaboravio večno da živi u ovom telu, a nekada je živeo
u večnom raju, na zemlji i u večnom telu. Kako se udaljio od Boga, tako je čovek krenuo da koristi neke druge programe, a to su programi bolesti, starenja i umiranja, i te programe sad treba izbaciti iz svesti, očistiti dušu od tih iluzionih ravni. Iluzione ravni su laži i verovanje autoritetima. Pogledajte koliko naroda veruje kada neki duhovnjaci, a ima ih mnogo na YouTube-u i dalje, kad kažu jedina je izvesna smrt i ovo telo je kao odeća, treba da se menja. Ne, ovo telo je svetinja, ovo telo koje imamo je dragocenost na dragocenostima, iz tela trebamo svi da isključimo bolesti, starenje i umiranje. To je jednostavno program koji nije od Boga, koji nam je silom nametnut i implementiran u našu informativnu matricu. Jer i telo je informativna matrica, i duša je informativna matrica, sve oko nas je u stvari informativna matrica, a preko informativne matrice se dobija energija, preko energije materija. I to je put od uzroka do posledice, od informacije do materije. Dakle, naša duša koja sve zna, daje znanja duhu, duh to prenosi u svest, odnosno u logički deo svesti koji je zadužen za materializaciju. Ako je čovek na niskom nivou razvoja ili ako je već toliko pod utiskom kolektivne svesti i veruje ovim lažnim autoritetima, ta svest će reći, ma ne, ne verujem ja da mogu da sve postignem u životu, ne verujem ja da mogu sam sebe da iscelim, ne verujem ja da mogu da imam direktan kontakt sa dušom i sa Bogom, i onda znanja koja je duša predala duhu, a duh hoće da preda logici, logika odbija i to se vrati u dušu. I onda ide taj ciklus prenosa znanja, logika stalno odbija, odbija, odbija. Šta se dešava onda? Duša stvori događaje da čovek uči kroz bol i patnju. A zašto duša donosi takve odluke? Pa zato što je pod iluzionim ravnima, pod lažima, obmotana lažima. Znači, mi treba da radimo očišćenje duše, da dođemo do te naše kristalno čiste duše, do te varijante koje nam je Bog dao, i onda ćemo imati sve najbolje događaje. Naravno, ako radimo sa svojom dušom, a logiku sve vreme treba da obožujemo i da je prenosimo istinita znanja, i što manje dozvoliti logici da sluša neprijatne vesti, da sluša laži, pa onda veruje u te laži, pa kad čovjek veruje u te laži, onda počne da živi laži. I kada živi laži, onda ima lažan život, bolest, negativne situacije, nepotrebne, neprijatne situacije. I čovjek se pita šta sam ja to Bogu skrivio. Bog nema ništa sa tim. Bog je svima dao i ugradio uspeh i večno zdravlje. Ali svako ko se udaljio od Boga ima neprijatnosti, ima negativu, jer je sam izabrao udaljenje od svetlosti, a približavanje tami. I ko se god približava tami, nema dobar život. Uvek tu nešto štima ili nema, nešto nije dobro, znači nešto ne štima, nije valjano. Pa imamo nesređene porodične odnose, nepoštovanje između roditelja i dece, ili baka i deka, unuka i tako dalje. Pa onda neki generacijski jaz koji se stalno oseti iz generacije u generaciju, nepoštovanje starijih i mnogo, mnogo, mnogo toga. Da ne pričamo o tome kako se prenesu genetski bolesti, a to je jednostavno zapis u DNK, to je informacija koja se može ukloniti. I niko ne treba da ima predispozicije ni prema srčanim bolestima, ni prema kanceru, ni prema ovom i onom, bukvalno ni prema čemu, od svega toga, ako zna da upravlja i da transformiše svaku informaciju bolesti u informaciju zdravlja.
Dakle, da mi vidimo šta je uopšte misao. Grabovoj kaže misao je ona informacija koja je zapravo vezujuća karika između svesti, duha i tela. A vidite, ovde smo rekli da duša organizuje i duša stvara duh, svesti, telo čoveka. A misao znači povezuje svest, duh i telo. Misao je informacija. A pri tome duša organizuje misao. E sad zamislite duša koja je po tim iluzionim ravnima, kakve ona misli kod čoveka proizvodi. Idu i misli straha i strahova i dolaze stresovi i bojazni, očekivanje opasnosti. Čovek ne veruje ni sebi, ni drugima, ni Bogu. Milion i jedan problem. Ali ako vi radite sa svojom dušom i dušu očistite, a to su laki procesi, imate ovde na YouTube, ovom kanalu imate klipove, očistite svoju dušu, u par dana to možete da uradite, pa posle ponavljate. Uglavnom je bitno da čistite sloj po sloj. I vi ćete već dobiti dušu koja organizuje misao koja je usmerena ka Bogu, ka pozitivizmu i ka poboljšanju svih vaših događanja. Dakle, ovde je važno da upamtimo da duša organizuje misao. A misao je informacija, vezujuća karika između svesti, duha i tela. I zašto mi danas imamo ovoliko ljudi koji ne znaju da misle? Zato što su svest napunili negativnim programima preko medija, obrazovanja i preko drugih izvora, a svi ti izvori vode ka jednom putu, a to je porobljavanje svih nas. Mi smo porobljeni i političarima, porobljeni smo i novcem, porobljeni smo sa masom drugih stvari, porobljeni smo time da nam ne dozvoljavaju da imamo slobodno vreme, jer čovek ako mora da radi jako puno da bi porodici obezbedio neki udoban život i deci školovanje, kad on ima vremena da radi na sebi. Jer posle silnog rada potreban je odmor, dan brzo prođe, ide sledeći dan, sledeće obaveze i problem ostaje. Čovek ne radi na sebi, ne upoznaje svoju dušu, ne čisti dušu od iluzionih ravni, ne čisti svest i ima probleme, počinje da oboljeva. Grabovoj dalje kaže, odnosi između ovde figurirajućih pojmova mogu se bolje sagledati na primjeru sledeće analogije. Zamislimo vodopad. Voda pada i sliva se naniže pod dejstvom sile zemljene teže. Sila teže se može uporediti sa duhom, a voda sa svešću. A korito reke je telo. Znači, telo odgovara korito reke kroz koje voda teče. Korito reke na sebi nosi vodu. Znači, naše telo nosi našu svest. I sad vi pogledajte, ako je svest nepravilna, jeste, jer svi žive i bolest i starenje i umiranje toga moramo da se oslobodimo. Živimo na planeti koja je planeta nasilja i ratova, a Bog je stvorio zemlju da bude rajska planeta. Dakle, mi te kako imamo da radimo puno na sebi i da ne dozvolimo više da ta voda, vidite, ta voda, ta svest, takva svest koja vodi ka bolesti, starosti, umiranju i ratovima, da takva svest bude u našem telu. To nama ne treba. Vidite i sami šta se desilo u Beogradu. Svest deteta od 13 godina. Kakva je to svest? Kakav je njegov duh i pokret koji ga je nagonio na to godinama? Nisu to meseci u pitanje pripreme, to su godine i godine, da je dete pripremljeno za monstruozni čin koji će ga obeležiti naravno za ceo život. Dakle,
Mi treba da se pobrinemo i da razmišljamo o tome kakva to voda, kakva to svest teče našim telom. Svaka naša ćelija ima svest. E sa svest ćelije treba da bude isto božanska, kao i svest svakog organa i svest celokupnog našeg tela. I onda je telo večno zdravo. Ako mi i dalje vučemo svest iz kolektiva, onda nas vodi ka nasilju, ratovima, terorizmu, masakrima, bolesti, starenju i umiranju. Jer vidite koliko je važno da počnemo da brinemo o svojoj svesti, o svojoj duši. Duša organizuje misao. Duša odgovara onome što je sve ovo stvorilo. Ovde je dao analogiju, znači, i vodopad, i vodu, i korito. Znači, duša odgovara svemu tome, jer duša je stvorila i zemlju, i silu teže, i vodu. Uopšte, duša učestvuje u stvaranju, kako neposredno, znači, duša učestvuje i direktno, ali isto tako i posredstvo misli. Može se reći da je misao sjedinjena sa celokupnom strukturom sveta i označava konkretno dejstvo čoveka u toj opštoj strukturi. Dakle, mi ćemo u nedelju 14. govoriti mnogo više o usklađivanju dejstva duše i svesti. Biće to kao jedan mini seminar. Vi ćete moći da postavljate raznorazna pitanja online, uživo i ja ću to davati odmah odgovore. Isto ću vam tako dati i osnovne tehnologije za rad koji ima strah od mogućih dešavanja ko decu šalje u školu. Uopšte da znate da se zaštitite, da ništa od svega toga nikada ne može da se desi ni vama, ni članovima vaše porodice. I bit ćete u potpunosti bezbedni. Ali je potrebno da naučite tih par stvari. Onda možete da uzmete knjige, naravno, ako želite, ako vas to privlači. Pravo da vam kažem, ja ne znam koga ne privlači da mu porodica bude večno zdrava i da nema problema. Jer sve potiče od svakog pojedinca. Mi smo izvor dešavanja, mi gradimo kolektivnu svest. I što nas više bude bilo u ovoj temi rada za makrospasenje svih i upravljanja u tom pravcu jedinstva sa Bogom, tim pre ćemo rešiti bukvalno svo nasilje, ne samo lokalno, nego globalno. Ali je potrebno eto, da proširimo ova znanja i da idemo dalje. Dakle, 14. maja 23. u 20 časova na ovom YouTube kanalu ćemo raditi taj mini seminar. A naša sledeća tema će biti u kakvoj su vezi osjećanja i misli i kakve veze ima duša sa tim. Recimo, meni je ovo jedna od najzanimljivijih tema. Šta je brže, osjećanje ili misao? Kad je brže jedno, kad je brže drugo? Šta se dešava u jednom, šta se dešava u drugom slučaju? Dakle, ova tema je jako zanimljiva, pa poslušajte onda i sledeći klip. Vas ako interesuje dubina i da ovo odradite onako kako treba i da uložite u sebe ono što je najbolje i ono u čemu ćete najviše uživati, to je sticanje znanja koje vam niko i nikad ne može oduzeti i ta znanja će vas voditi samo ka pozitivnim rezultatima. Dakle, ukoliko stvarno želite harmoniju, sreću, radost u svom životu, ovo je obuka za vas. Znači, ova obuka kreće polovinom meseca, zove se DIS 511, usklađeno dejstvo duše i svesti. Primetili smo da mnogi ne dobijaju brze rezultate zbog neusklađenosti u radu duše i svesti, a čovjek ima mnogo nerešenih zadataka i ciljeva i svaki čovjek želi to da rešava brže ili brzo. Neko želi odmah i sad. Ali bez mentora koji je prošao taj put, može vam biti teško da dostižete željeno.
Cilj ove obuke je da vas ubrzano vodi ka vašim ciljevima i zato se prijavite na plus 3 8 1 6 0 7 2 5 2 9 2 9. Dakle, redovna obuka sadrži 4 seminara uživo na temu duše i svesti i ova 4 seminara uživo će biti u stvari koncentrat znanja iz svih seminara o duši i svih seminara o svesti, kako o duši čoveka, tako i o duši Boga. Kako o svesti čoveka, tako i o svesti Boga. Za rane uplate koje traju 10 dana dobijate velike poklone, paket knjiga u vrednosti od 220 eura po inostranim cenama, individualne sesije sa trenerom, 5 ukupno, grupnu praksu od 21 dan, po 1 sat upravljanja i 1 sat ko želi da nauči više i dublje, mi nastavljamo upravljanja i duže, zato što se pokazalo da čak i 3 sata grupe rade u velikoj harmoniji, sreći i ljubavi i nikom se ne napušta taj rad kada radimo online, ali je bitno da znate da je to 1 sat, ako možete duže, u redu je, ako ne, 1 sat će biti sasvim dovoljno da vi izađete na tu putanju pozitivnih dešavanja, znači da vidite tačno put, da dobijete smernice, da to primenite i da imate rezultat. Najvažnije je sada do svega ovog, vi birate još jednu obuku u vrednosti od preko 1000 eura, vi ćete dobiti spisak obuka, znači to nije jedan seminar, to je uvek više seminara, 5, 8, 10, 12, kako koja obuka ima. I ovu obuku možete da slušate za jedan mesec, za 5 ili 11 meseci kada god to vama odgovara. Znači, ne morate vi to sada da zbijete sve u jedan period i da kažete to moram sad i odmah. Završite ovu obuku, a onda polako uzmite ovu obuku koja vam dolazi na dar i koja će vam zaista činiti veliku uslugu jer ćete izabrati da slušate ono što vas interesuje. I praksa od 88 dana podmlađivanje. Ovde ćemo raditi svi zajedno da dostignemo idealno zdravlje, da regenerišemo organe, da vratimo mladalačku vitalnu energiju, da odradimo kliničko i estetsko podmlađivanje. Radit ćemo 3 meseca, a možemo raditi još 3 meseca posle toga. Obično grupe to traže, pa nastavimo rad. Dakle, ono što ću vam reći, sigurno ja sam već krenula da pripremam ovu praksu, ovo će biti najbolja praksa do sada, u odnosu naravno na ceo period koji je bio pre toga. Razlog je jednostavan, jednostavno i ja kao predavač sazrevam, dobijam dublje uvide, dublja znanja, sama postižem veoma brze rezultate. Dakle, imajte u vidu da ovu obuku nije lako pripremiti, jer meni svaki dan treba minimum 7 sati rada, ogroman je rad, ali su i rezultati značajni za sve koji budete hteli redovno da upravljate sa mentorom, da postignete idealno zdravlje i da izvršite estetsko i kliničko podmlađivanje i da vratite vitalnu mladalačku energiju. Sav materijal sa obuke će ostati trajno vaš. Ko želi da ide i na dve obuke i dis i praksu podmlađivanja, vi ćete dobiti i dodatni veliki popust. Pa se javite na plus 3 8 1 6 0 7 2 5 2 9 2 9, a mi ćemo sad odraditi tehnologiju koju smo radili puno puta i bitno je da je stalno ponavljamo kontakt sa svojom dušom. Dakle, praksat ćemo svaki dan ovo, bar po 5 minuta. Stavite svoje lepe ručice na svoju još lepšu dušu, obratite se s ljubavlju i uđite u stanje dubokog mira i spajanja sa svojom dušom, jer mi se sad obučavamo da opštimo sa dušom, a duša se obučava da opšti sa nama posle ko zna koliko hiljada godina nekomunikacije. Znači, ovo jasno piše u delima Grabovoja da se i mi obučavamo komunikacije, da se i duša obučava komunikaciji sa nama. I radimo sad ovo iz stanja najveće ljubavi i radosti prema sebi i celom svetu. I naravno, pitajte svoju dušu sve što želite i sačekajte odgovor. Duša odmah odgovara, to da znate. Upravljamo sada.
završetak upravljanja, već znamo, kažete tako jeste, i zahvalnost da izrazimo i Bogu i Grabovoju i svim upravljačima, naravno i našoj duši što nas je dovela na ovaj put razvoja. Želim vam da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Ukoliko želite knjige i seminare, možete pozvati na +381 6072529 29. Na našem sajtu pogledajte materijale, ima dosta toga. Ukoliko ste početnik, dosta toga imate da pročitate, da razumete i da se radujete novoj paradigmi postojanja.